kulinarski izazov. Ja hoću vafle. Hajde, počnite. Odlična ideja, hajde, potrebno mi je testo. Dakle, otvaram ga. Tako je. I sipat ću sve u aparat za vafle. Odlično. Sada zatvaram i čekam da se ispeče. Ej, to je moje testo. I meni će trebati. I sedit ću u aparat. Je li to testo? Super, treba mi, probat ću. Prelepo, sviđa mi se. Ne, Judy, zašto jedeš sirovo testo? Od njega će te boleti stomak. Bolje probaj sladoled. Šta to tako lepo miriše? Šef je već napravio puno vafli, sjajno. Da, a sad mi treba presa i čokolada. Stavit ću čokoladu u presu, a zatim pritiskam. Odlično. Na vrhu će biti velika porcija čokoladnih špageta. Bellissimo. A zatim mi treba šećer u prahu. Savršeno. Sipat ću odozgo. I dodat ću... Šta mislite šta? Da, šarene konfete. Gotovo. Svaka mi čast. Bako, a šta je kod vas? I ja sam već spremila vaflu. Ispala je savršena. Dakle, sad ću uzeti mlin za meso. Treba okrećati ovu ručicu. Da ću samljeti sve što stavim unutra. Nevjerovatno. Dakle, stavljam maline u mlin za meso. A sada okrećem kao što sam vam pokazala. Pogledajte kako mi dobro ide. Pokrivam vaflom i to je to. A sad mi treba borovnica. Uradit ću sa njom sve isto. Okrećem. Mislim da je dovoljno. I opet stavljam vaflu preko. A šta sada? Dajte da razmislim. Tačno. Treba ukrasiti sve bobicama. Na vrh ću staviti jagode, maline i borovnicu. A preko ću staviti još malo borovnice. Imam odličnu jagodicu. Judy, želiš? Naravno. Prelepo, hvala bako. Kod šefa je sve spremno. I kod bake isto. Kod mene prazno. Treba to brzo popraviti. Taman imam sladoled. Stavit ću ga na tanjir. A zatim mi treba špric. Unutra ću staviti čokoladu. Divne. A sada stiskam. Da, ispale su čokoladne špagete. Preko ću staviti kornet i napraviti oči od bombona. Probaj, Vivian. Šta ste to napravili? Wow, koliko slatkiša. Hoću da probam ovo. Izgleda čudno. Pa to je samo kornet od sladoleda. Dobro, ukusno. A šta je ovo? Sladoled? Prelepo, ja volim sladoled. Idemo dalje. Wow, pa to je cela torta od vafli. Obožavam bobice. Prelepo. A sad ću probati same vafle. Kako lep cviju. Oduševljena sam. A sada hoću da probam posljednje jelo. Wow, šta je to na vrhu? Probat ću. Pa to je čokolada. Čak neću ni da razmišljam. Šefe, pobedio si. Zaista, to je bilo lagano. A sad mi spremite jelo od krompira. Hajde, čekam. Za početak treba mi krompir. Moram ga očistiti. To je jednostavno. Eto, sad imam savršeno čist krompir. Odakle ovdje ova kora? Šefe, pa to si ti. Ups, izvini, bako. Izgleda da nije primjetila, to je dobro. Šefe, ali zapamtila sam to. Pa dobro. Krompir izgleda savršeno. Treba ga iseći. Odlično. Brzo sam završio to. A sad mi treba tiganj. Hoću da ispržim krompiriće. Da, moraju postati zlatni. Tako je. Hvala, bako. Nema na čemu, šefe. A ja moram iseći rupu u krompiru. Ovako. A sada uzimam slaninu i stavljam je unutra krompira. Pogledajte kako to lepo izgleda.
Ali to još nije sve. Preko ću sipati sir. Divno. A sad to stavljam u rernu. Divno. Dakle, krompir mora da se ispeče, a sir da se istopi. Judy, a kako si ti? Kod mene sve u redu. Wow, šef ima baš dobro jelo. Novo kulinarsko remek delo. Sad uzimam sir i činiju. Stavljam sir u činiju. A sad ga zagrevam uz pomoć vatre. Treba istopiti sav sir. Wow, kako to moćno izgleda. A šta ja da uradim? Nisam smislila. Ideja. Imam KFC. Tamo prave jako ukusan pomfrit. Ne moram ništa ni da spremam. Vivian voli pomfrit. Dakle, stavljam sve na tanjir i dodajem ketčap. Ispalo je super. Da. Bako, jel ti treba? Ne treba, hvala. Vivian, probaj. Svaka vam čast, baš ste brzo završili. Dakle, da počnem. Želim da probam ovaj pomfrit. Šefe, što to radite? Donosam sir. Treba da se prelije preko pomfrita. Biće jako ukusno. I bolje od bilo kog sosa. Eto, sada možeš da probaš. Zaista, super, hvala. Da vidimo. Topi se ustima. Preukusno. Šef je bio u pravu. Šta je ovo? Liči na pečeni krompir. Hajde da vidimo šta je unutra. Slanina. Sviđa mi se. Da, odlično jelo. Dakle, ostalo je poslednje jelo. Sad ćemo da vidimo kakav je ukus. Tu je čak i kečap. Probat ću. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Moja sestra Judy je pobedila. Čestitam. To, prva pobeda. Tako sam srećna. I poslednji zadatak. Spremite medeni žele. Čak znam šta treba da radim. Treba će mi džem. Ovo je sa jagodama, odlično. Otvorit ću. Neće. Judy, draga, pomozi. Pa ne, bako, ne mogu. Ali ko će mi pomoći? Ideja. Ako nalepim etiketu od Nutella na teglu, sigurno će uspeti. Judy, pomozi mi. Nutella, naravno. Eto, otvorila sam. Sad ću probati. Ali to nije Nutella. Bako, prevarila si me. Uzmi svoj džem. Uspela sam, hvala, draga. Pa dobro, nastavljam. Sipat ću džem u flašu. Odlučila sam da iskoristim sav džem koji imam. Divno. Tu je puno različitih ukusa. Dakle, sad otvaram frižider i stavljam flašu unutra. Eto. Med mi treba. Uzet ću ga. Da probam malo. Da, kako slatko. Dakle, sipat ću sve u flašu. A zatim dodati bombone Skittles. Koristit ću različite boje. Eto, dobio sam pravu slatku dugu. Divno. Opa, ova teglica meda će mi trebati. Šta? Nema više? Šef je sve potrošio. Šta da radim? Došla mi ideja. Uzimam kolu i idem do košnice. Da, našla sam je. Dakle, ubacit ću slavinu u nju. Polako. Da, tako je. A sada okrećem i sipam med u flašu. Sjajna ideja. Izgleda da pčele nisu zadovoljne. Moram da bežim. Da, pobegla sam. Ne, pčele! Pazi! Koliko ih ima. Dobro je, otišle su. Vivian, brzo probaj. Jeste završili? Odlično. Dakle, počet ću od kole. Obožavam kolu. Wow, kako sjajno. Baš mi se sviđa. Čekajte. Ko je to? Šta pčele rade ovde? Ne, sklonite se, to je moja hrana, a neću vam dati. Dobro, uzmite. I kako da shvatim to? U redu, probat ću ovaj žele od voća i bobica.
su čak komadići voća. Cool! To je baš slatko i ukusno. Svidjelo mi se. A šta je ovdje? Wow! Ovo jelo je tako lijepo i šareno. I ukus je divan. Prezadovoljna sam. Dakle, ko će pobediti? Ne znam. Odlučila sam. Oba jela su pobedila. O, da, moja prva pobjeda. Šefe, ovo je naša pobjeda. Sad će vam Kate pokazati šta želi. Wow, kakav veliki izbor. Izabrala je picu. Hajde da počnemo. O, odličan izbor. Ja sam majstor za picu. Sad ću napraviti testo za picu od najboljih sastojaka iz Italije. Razbijem jaje i mešam to sve. O da, moje mekano kao jastuk testo je spremno. Sad ću ga razvaljati. Pravi italijanski kuvari to rade isključivo rukama. Okrećem. Tu je najbitnija stvar da ne ispustite testo. Oho, šefe, to je baš moćno. Hoću ja tako. Jo, ispustila sam. Dakle, nisam se sprijateljila sa testom, ali imam odlične odnose sa žvakom. Sad ću napraviti od nje testo za picu. Potrebno je samo prožvakati puno žvake i naduvati veliki balon. Jao, šta je to bilo, unuče? Sve ide po planu, ne brini. Sad ću oblikovati testo u krug. A šta dalje? Sada trljam sir kao da sviram violinu. Pogledajte. Aha, sir mi ne treba, ali čokolada će biti taman. Sad ću i ja odsvirati nešto. O da, odlično mi ide. Gotovo. A šta baka radi? A baka već seče paradajz za picu. Šta? Paradajz? Ne, ja imam nešto bolje. To su žele pice. Sad ću ih staviti na moju. Savršeno. Može se peći. Stavljam u rernu i čekam neko vreme. I ja sam skoro završila. Dodajem sir, salatu i paradajz. Jeste shvatili šta sam napravila? To je pizza sa zastavom Italije. A ja ću seći tanke kriške salame za svoju picu. Sad mi treba sočan paradajz. Jao, kakav sladak paradajz sam uzgajao. I stiskam paradajz sos na testo. Tako je. Zatim dodajem sir i salamu. Odlično mi ide. I naravno, treba mi bosiljak. Miris je divan. Odlično, može se staviti u peć. Wow, Mandy, bako, vaše pice izgledaju nevjerovatno. O, tako lepo mirišu. Maloj Kate će se sigurno dopasti. Izgleda da Mandy ima neki problem sa picom. Jao, sad više nije tako lepa, ali bitan je ukus, zar ne? Jao, šef dolazi. Oho, šefe, napravili ste odličnu picu. Svaka čast. Kate, možeš probati. Jao, kakva lepota. Joj, šta je to? Ne sviđa mi se sestrina pica. A nisam vidjela takve u Italiji. A ova izgleda veoma lijepo i slatko. Sad ću je probati. Nije loša, ali nisam ni oduševljena. A šta je ovdje? Joj, kako se sir razvlači. Jedva čekam da probam. Odlična pizza, baš kao u Italiji. To je pobjeda. Šefe, čestitam, pobedili ste. Vi ste majstor za italijanska jela. A sada idemo da istražimo kinesku kuhinju. Da vidimo šta se jede maloj Kate. Drugari, napišite u komentarima hranu koje države najviše volite. O, hoću kineske rezance.
Razumeo sam, sad ću vam pokazati kako se to radi. Eto vam povrće. Tako se seče povrće u Kini. Gotovo, sada to sve stavljam u tiganj. Dodajem škampe i malo ulja. A sada vatra. Odlično, treba malo sačekati. Ne zaboravite da sam pre svega šef, a tek onda samuraj. Ojoj, šefe, a da li hoćeš da nas zapališ? Skloni ruke, bako. Ne može. Rekao sam ne. Dobro. Kakav divljak. Ja pažljivo kuvam povrće i rezanci u šerpi. Želim da spremim rezanci u boji za moju slatku unuku. Pogledajte ovu lepotu. Nešto nedostaje. O, tačno. Štapići su uvek kod mene. To je to, završila sam. A kako ti se čini, Mandy? Bako, zašto tako sve komplikuješ? Imam bolju ideju. Samo ću preliti instant rezanci kipućom vodom i to je to. Tajna genijalnog jela je jednostavna. Jao, pakovanje je puklo. joj, kako vruće. Hitno mi treba nešto hladno. O, sladoled će biti super. O da, savršeni rezanci. Dodajem punjenje. I škampi. Tako je. Ovo jelo je genijalno. A sad je najvažnije. Jednim udarcem ću napraviti kineske štapići. Odlično. Završio sam. Prijetno. Jao, treba hitno nešto smisliti. Tačno, sladoled. Sad ću spremiti ukusni rezanci. Treba samo provući sladoled kroz mlin za meso. To nije teško. Prelivam to sve karamelom i gotovo. Oho, Mandy, to je baš neobično. Jesu svi spremni? Onda hajde da probamo. Wow, kakva zanimljiva jela. O, šta je ovo? Škampi? Fuj, mrzim morske plodove. Bez njih izgleda bolje. Probat ću. Fuj. Čudan ukus. Ne sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ovi rezanci izgledaju nerealno. Sad ću ih probati. Čekajte, je li napravljena od brokolija? Fuj, mrzim povrće. A šta je ovdje? Sad ću probati. Ne razumijem, šta je to? Dobro, sad ću probati. Wow, pa to je sladoled sa karamelom. Prelepo. Mandy je pobedila 100%. Da, nemojte se čuditi. Mandy je najbolja. Čestitam ti, draga. Ti si najbolja u kineskoj kuhinji. A sad ćemo probati američku hranu. Hajde da vidimo šta će Kate izabrati. A baš me zanima šta će to biti. Kate, dušo, šta želiš da pojedeš? O, želi hamburger? Nema problema. Jeste vidjeli ovaj komad mesa? Sad ću ga srediti. Napravit ću od njega mleveno meso za buduće pljeskavice. Obavezno treba dodati biber. A sada moj omiljeni deo. Treba istući meso. Potrebna mi je savršena okrugla pljeskavica. Sad je stavljam u tiganj. Moram je ispržiti sa dve strane. O, šta je to? Ja od čega napraviti savršen krug? O, tačno, uzet ću poklopac od čipsa od svoje unuke. Imaju baš onaj oblik koji je potreban za moju pljeskavicu. Tako je, formiram pljeskavice. Sklanjam sve suvišno i stavljam u tiganj da se prži. I obavezno treba namazati lepinje kečapom. Tako je. Sada sve sastojke treba pravilno poređati. Gotovo. Jao, izgleda da sam nešto zaboravila. A, tačno. Treba američka zastava. Bakin hamburger je spreman.
Moja lepinja je odlična. Sad ću otvoriti. Dodati malo sosa. I što više salate. Odlično. Zatim ide velika pljeskavica. Luk i paradajz. Jednim oštrim pogledom ću ih iseći. Gotovo. Sipam sos. I pokrivam sve to svežom mekanom lepinjom. Najbolji hamburger je spreman. A najbolje je kod mene. Šta? Jeste li već završili? A šta ću ja? Dakle, moram se ubrzati. Lepinja, sos, salata, smrznuta pljeskavica. Čekajte, ne može tako. Ruka gvozdenog čoveka, evo je. Sad ću brzo spremiti ovaj hamburger. Tako je bolje. Sada treba sir. Obožavam sir. Mislim da će tog biti dovoljno. U stvari ne. Dodat ću još malo. I još. I još. Da, tako je. Sira nikad nije previše. Super. Moj sirni hamburger je spreman. Da, to je prava sirna bomba. Ne. Moj hamburger. Mandy. Smiren sam. U stvari nisam. Šta si uradila? Sad ću te naučiti pameti. Je li to neko ima problem? Ovi hamburgeri izgledaju veoma čudno. Zar niste bili u Americi? Zašto ne znate kako izgledaju hamburgeri? Ovaj hamburger je mnogo bolji. Sad ću ga probati. Baka se jako trudila, to se vidi. Prelep je. To je pobednik. Čestitam. Stvarno? Jesam pobedila? To. Hvala ti, srce. Šefe, ne brinite, sljedeći put ćete tačno pobediti. Počet ću da ukrašavam svoju kuću. Prvo je treba ofarbati. Imam celu kantu farbe. Da, sipat ću sve. Tako je. Mnogo lepa boja. Obožavam je. Wow, predivno. Kuća je postala tako lepa. Što? Farba nema više? Onda mi ova kanta ne treba? Što? Ne. Sav sam u farbi. Kako odvratno. Užas. Britney, zašto? Čuvaru, dođi ovamo. Napravi mi takvu kuću, jel ti jasno? Odmah. Imate predobar ukus, gospođice Chloe. Uradit ću sve što poželite. Prvo ću srediti krov. Penjem se, a sada moram da naručim farbu. Ne, to nije to. Da, ketčap, to mi treba. Naručit ću što više i čekam dostavu. Evo ga mog ketčapa, leti. Ogromna porcija, to je ono što mi treba. Sad ću preliti kuću ketčapom. On mora biti savršene boje. Da, odlično. Sad čekajte malo. I da, sve gotovo. Gospođice Chloe, kako vam se sviđa? Nije loše, ali ne vidim zlatne detalje. Ali gdje da ih uzmem? Eto, uzmi. Tu ima previše zlata. Nevjerovatno. Dobro. Prvo treba istopiti zlato. Koristit ću vatru. Super. Zlato je postalo tečno. Sada mogu da ofarbam detalje kuće. Idemo. Pogledajte. Zlato tako lepo sija. Da. Odlično mi ide. Pobegao sam. Ne, evo ga. Ovaj lopov je ukrao moje stvari. Kuda je pobegao? Tamo. Hvala. Den, izlazi. Čistač je pobegao. Hvala, Britney, ti si me spasila. Biću ti dužan. Dobro, idem ja. Kako je sladak. Dakle, počet ću da gradim kuću. Prvo treba spojiti sve zajedno. Ne, sve pada. Dobro, znam šta da radim. Treba mi konopac. Sad ću sve da povežem. I još malo uspeću. Problem. Zapetljao sam se, padam. Ne, ja
smotan, Danny? A meni je smešno, baš je smotan. O, šta je to kod tebe? Kako veliki dijamant. Sam, dođi ovamo. Treba mi takav dijamant. Na kući, jel ti jasno? Dijamant? Da, dobro. Sad ću sve da uradim. Eto, našao sam dijamant, čak i veći. Pričvrstit ću ga na kuću. I treba još par komada. I ovdje. Da, sada kuća izgleda kao kod kraljevske porodice. Ovdje ima mnogo dijamanata, kruna i lepa sjajna vrata. Sve je super. Sad je kuća savršena, čak i prozori. Svaki detalj je urađen u ekstra bogatom stilu. Gospođice Chloe, molim vas da priđete kući. Kako vam se dopada? Sve odlično. Ovo je tako cool. Nema veze. Sad ću i ja dobro ukrasiti svoju kuću. Imam mekanu bombu. Sad ću da je aktiviram na krovu. Eto, sad imam lep krov. Baš super. Da, jako, jako prosto. To sam htio da kažem. Meni se veoma sviđa. Lepo je. I sad ću još staviti ovdje mašnicu. Tu će biti trava. A ovdje ću zalepiti mnogo mašnica. Da, divno. Moja kuća izgleda tako slatko, jel da? Mnogo mi se dopada. Britney, tvoja kuća je super. I mašnica je super. Što je to? Dakle, su ove stvari. Ne sviđa mi se ni moderno dalje. Ni to. Sam, ništa mi ne odgovara. Potrebna mi je nova odeća, Sam. Meni se sviđa. Ovo će mi sve trebati za kuću. Došla mi ideja. Sad ću da isečem kvadratiće od odeće. Tako je. A zatim ću sve spojiti heftalicom. Ovako. Da. Gotovo. A ovo šareno čebe ću staviti na moj okvir u obliku šatora. Eto, sve izgleda cool. Wow, ljudi, vaše kućice su tako dobre. Uradili ste sve što bilo u vašim mogućnostima. Ovo je cool. Dakle, sada hajde da idemo dalje. Biće još zanimljivije. Trenutak, gospođice Chloe. Da, sve čisto, možemo da idemo dalje. Moja kuća je tako lijepa. Ovo je moja prva kuća. Ali treba nešto uraditi unutra. Želim da stavim čebe od ostataka tkanine. Tako je. I još ću staviti jastuke. Sašio sam ih sam od stare odeće koju sam našao na smeću. Eto. Wow, kako mi je zgodno. Nedostaje samo rasvete. Zašto ne svetli? Tako je bolje. Okačit ću je ovdje. Ali to još nije sve. Želim još da ukrasim zidove slikama. Ali prvo ih treba nacrtati. Da, ja sam pravi umetnik. Aha, prva slika je spremna. Mogu je okačiti ovdje. Wow, baš je cool. Pogledajte, imam pravu galeriju ovdje. Baš mi se sviđa. Da, želim ovdje da živim uvek. A kroz prozor mogu da posmatram Britney. Tako je lijepa. Danny, jel me to posmatraš? Učinilo mi se dobro. A kako da ukrasim ja svoju sobu? Znam. Prvo treba staviti mekana srca. Okačit ću ih po celoj sobi. Tako je. Izgleda baš slatko. A ovdje će biti mekani ugao. On će biti roze. Da. I ovdje isto. Wow, kakva lepota. Za malo da zaboravim. Treba okačiti moj portret. Ja sam tako lepa. Neka visi tu. I naravno mi treba sto. Na njemu će biti ogledalo i rasporedit ću svu svoju šminku. A usput moram se malo doterati. O da, tako sam lepa. I soba mi je divna. Mnogo sam zadovoljna.
sviđa? Hvala puno. Sam, nisi još dobro tamo farbo. On nema pojma. Da, skoro sam završio. Eto, gotovo. O ne! Farba? Na mom licu? Sam! O, izvinite, gospođice Chloe. Nisam znao, nisam hteo, oprostite mi. Sad ću sve popraviti. Daj ovamo, ništa ne znaš da uradiš. Skloni se! Dobro, nastavit ću da sređujem sobu. Ovdje treba skinuti selotejp. Tako je, pažljivo. Pojavljuje se lep zlatni uzorak. O da, izgleda jako skupo. I baš u vašem stilu, gospođice Chloe. Definitivno će vam se dopasti. Šta je to? Odlično. Ali ovdje nedostaje novca. Sad ću napraviti tepih od para. Odlično. Tako je bolje. U ćošku hoću da bude zlatna statua. A na zidovima neka vise usne od rubina. I definitivno mi treba 100 obliku dijamanta. A na njega stavi sveće. Naravno, gospođice Chloe. Imate divnu kuću. Znam. Napišite u komentarima čija vam se kućica najviše sviđa. Idem. Čudno, a ko je kucao? Ovdje je neki znak? Pa dobro, idem da vidim šta je tamo. Ovo je kućica Denija? Kako slatka razglednica. To smo Deni i ja. Preslatko. Jedva čekam da ga vidim. Ćao, Britney, ja sam već ovdje. I ovo cveće za tebe. Ti si najlepša na svijetu. Hoćeš li... Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivienne. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve. Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde? Evo ga. Baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je. I pokrit ću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Viviana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti tog i štatiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. O da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. Lilian, probaj, izaberi najbolju tortu. A treba nešto smisliti? Buba švaba, sad ću se uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti... Kakav užas! Ajoj! Bako, šta je sa vama? O ne, to je buba švaba! Treba je se rešiti! Dođi ovamo! Sad ću te prebiti! Eto ti! Nikad više ne dolazi u moju kuhinju! Jesam je prebila? Ajoj, evo je! Eto ti još! Ajoj! O ne! Šta sam uradila? Uništila sam torte! Šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? O ne, ova je sva razbijena. Okej, probačuje. Nije nešto. Šta je ovdje? Buba švaba! Kako odvratno!
100%? Da, pobjeda je moja. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestro. Treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, šta više? Dosta. A sada uključujem. Nadam se da ću uspeti. Hajde, hajde. I... molim vas. Pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako vidi. O, to izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. A treba ga ugrijati fenom. Tako je. O, gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše. O, divno. Jo, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično. A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. O, da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je, a sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam, svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. To je to, sendvič od kokica. Probat ću. To je ukusno, sviđa mi se. Šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, a šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? O, hvala, draga. Pobjeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. Odlično. A zatim mi treba paradajz. Treba ga tanko iseći. Super. A posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. Zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super. I napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sad čekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga. Baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. Nemoj. Ne, bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presvući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice.
Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo je malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap. Preliću moje jelo. Tako je. Da. To je stvarno dobar burger. Pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Što? Avokado? Odvratno, mrzim ga. Šta je ovdje? Pa to je slatki burger. Probat ću. Super, obožavam sladoled. Ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki. To je nevjerovatno. Jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša. Čestitam. Hvala, draga. Znala sam. Oho, to je izazov velika, srednja i mala hrana. I ovog puta drugari su dobili Nutellu. Kako mala slatka teglica. Sad ću probati ovu Nutellu. Da, divno. Baš mi se sviđa. Ideja. Uzet ću presu za Belly Lux, a stavit ću Nutellu unutra, a zatim pritisnuti. Jehu! Gledajte, izašla je čokoladna pasta. Teglica se zaglavila, ne mogu da izvadim. Uspela sam. Tracy, ti si tako smiješna. Da, sad je mu red. Znate šta, ja obožavam Nutellu. Dobro, što sam dobio srednju porciju. Imam čak i specijalnu kašiku za nju. Sad ću probati. Da, to je pravi užitak. Divno, mnogo mi se sviđa. Dovoljno, sad je red. Otvaram. Ona je tako ogromna, ne mogu da je otvorim. Jel se poklopac zalepio ili šta je bilo? Moram nešto da smislim. Tačno. Uzet ću bušilicu i napraviti u poklopcu rupe. Da, tako je. Još malo. Odlično. A sada treba okrenuti ovu teglu. Ovo nije tako lako kako se čini, ali uspeću. Da, svaka mi čast. Gledajte, kako mnogo čokoladne testenine. Neverovatno. Hoću što pre da probam. To je preukusno. A meni se mnogo dopada. Martin, da li misliš isto što ja? Da, hajde i mi da probamo. I šta radite? Jesam vam dozvolila? To je moje. Pa dobro, ješću štapićima da vama manje ostane. Ovo je suviše ukusno. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Oho, kako dugačka špageta. Ne mogu da se zaustavim. Šta se dešava? Kuda sve nestaje? Šta? Jill, jesi sve to pojela sama? Kakav stomak imaš? U šoku sam. I ja? A sad ste dobili Malteser s bombone. Stacy ima ogromnu porciju, čak i preveliku, ali ona sigurno ne želi da deli. A Martin ima srednju kanticu sa bombonama, a Jill je dobila najmanju kantu. Martin ne može. To je sve samo za mene. Da, ove bombone su prelepe. Martin, hoćeš mi dati svoje bombone? Imala sam tako malo. Kako da ne? Ti sa mnom nisi delila. Tako da ću sve da pojedem sam. Bez tvoje pomoći, Jill. Da, ove bombone su super. Znate šta, došla mi ideja. Preliću mlekom svoje bombone. Da, tako je. To je odlična kombinacija. Ovo podsjeća na cornflakes. Najbolji doručak. A ostatak hoću da sipam direktno u usta. Eto, sve sam pojeo. Ali jede mi se još. Mogu ukrasti malo od Stacy. Malo sutra, Martine. Ja ću sve da budem sama. A meni tvoja pomoć sigurno ne treba. Ne, sad će se sve srušiti. Mamice. Odakle mogu uzeti bombonu da se sve ne sruši?
Šta ako ja to uradim brzo? O ne! To je bila loša ideja. O, Jill, to je dobra prilika da probamo. Šta to radite? Moram se ubrzati dok sve niste pojeli. Ona ima još. Šta radite? Ne, to su moje bombone. Prestanite. Da vidimo. Ovog puta imate kolu. Tačnije žele kolu. A Martin ima ogromnu flašu kole. Ona se tako smešno trese, pogledajte. A Jill je dobila srednju flašu. Obične, ali nije ni to loše. Dakle, Stacy počinje. Ona je dobila najmanje. Vrlo rado. Sad ću probati. O, kako je to ukusno. Fantastično. Jao, flaša mi je izletela iz usta. Ups, i udarila je Martinovu flašu. Pazi malo, Stacy, za malo da oboriš moju flašu. Izvinjavam se, slučajno sam. Hajde, već brže jedi. Hoću ja da probam svoju flašu. Stani! Zapravo ja sam sljedeća. Dođi kod mene, moja kolica. Sad ću te probati. O, da? Šta može biti ukusnije? Hoću da pojedem sve do kraja. Eto, to nije bilo teško. Ups, samo nisam stigla da sažvaćem. I sad se ja tresem kao flaša. Martine, hvala što si me zaustavio. Konačno, sad je mu red. Ja sam tako gladan. Poješću sve do kraja, ali neću nigde da žurim. O, ne, šta se dešava? Ja sam tako jako zaljuljao flašu da se ona sada trese na sve strane. Joj. Oho, flaša sigurno ne želi da je jedu. Ona se brani od svih vas. Brže hvataj, Martine. Ne mogu. Sad ćemo ti pomoći. Uspeli smo. A sada navalite. Čekajte, a vi zašto jedete? Ovo je moje kola. Marš odavde. Prelepo. A mi to nećemo tek tako ostaviti. Predlažem da uzmemo svoje. Podržavam. Daj nam. Obožavam žele. I obožavam kolu. A zajedno to je duplo zadovoljstvo. Najbolji desert na svetu. Super. Pošto su svi odlučili da uzmu sebi popače, onda se ništa ne može učiniti. Samo što se Martin malo razočarao. Ali što da ti radim, trebao si brže da žvaćeš. Vidi, Stacy je spremna da podeli sa tobom. Dobro, uzmi. Samo nemoj da plačeš. Da, baš ti hvala. A ovog puta ste dobili čokoladnu pastu sa ukusom Kit Kata. Ovako nešto sigurno nikada niste jeli. Stacy ima ogromnu porciju paste, Martin ima srednju, a Jill je opet dobila malu porciju. A Jill, možeš početi? Hajde, reci nam kako ti se dopada. Ok, sad ću probati. Da, to je super. Ništa ukusnije nisam jela. A ja ću da jedem kineskim štapićima. I jedva čekam da probam. Šta je ovo? Nešto neće. Ja nisam mislio da je to tako teško. Eto, sad mi se svi smeju. Šta da radim? Tačno. Mogu da namotam nudle na štapiće. Tako je. Gledajte. Sada imam ogromnu čokoladnu loptu testenine. To je baš ono što mi treba. Jako ukusno. Hej, skloni svoje ruke. To je samo moje. Znaš šta? Ipak mogu da ti dam nešto. Izvoli. Ti misliš da je ovo smešno? Pa nije. Ma daj, to je zaista bilo smešno. Okej, ne ometajte me. Ja uživam. Fantastično. Da, ti jedeš tako privlačno. Ali sad si sav u čokoladi. Što? Zaista? Hvala što ste mi rekli. Sad ću sve dobrišem. Kako je sad? Jesam čist? Pa skoro. Dobro, sad jemo red. Moje pasta izgleda tako ukusno. Jedva čekam da probam. Prelepo. Drugari, da li mi zavidite? Tako je, znam da mi zavidite. Ali ja sa vama ne želim da delim. Ješću sve sama. Divno. Ja sam
U slatko, Braju? O, ja znam kako da naučimo pameti pohlepnu Stacy. Jill, hajde da rastopimo njenu pastu fenom. Da vidimo šta će onda da radi. Hej, Jill, šta to radiš? Halo, imamo drugi plan. Da, tačno, izvini, malo sam se zanela. Da, hajde da je naučimo pameti. Kako ukusno! Čekajte, šta? Šta se dešava? O, ne! Moja pasta se pretvorila u čokoladnu supu! Šta ste uradili? Koji ste vi, prijatelji? U stvari, znate šta? Došla mi ideja! Sad ću da prevrnem kantu i sva čokolada će se prosuti na vas! Ups! Ali sada svi mogu da probaju čokoladu. O, da. To ja zovem sladak život. Prestanite, dajte meni malo. Ja ću ofarbati kuću u svoju omiljenu žutu boju. Obožavam je. Kod mene će uvek biti svetlo. Jo, kako mi je žao. Oho, bate u pravu. Moram i ja ofarbati svoju kuću u svoju omiljenu boju, roze naravno. Da farbam kuću sama? Ne. Bolje da pozovem Munju. Ona će sve uraditi umjesto mene. O, da. Obožavam ovu crnu boju. Ovo ću staviti ovdje. A od ovog materijala ću napraviti krov. Stvar, probudi se. Treba mi tvoja kuća. Da, moj krov će biti u obliku kovčega. Savršeno. Zalepit ću sve to ovdje. Pogledajte šta sam smislila. Imat ću mekani krov. To je baš slatko. A ovdje ću okačiti baloni u obliku srca, naravno. Baš mi se sviđa moja nova kuća. Ali nešto nedostaje. Tačno! Smislila sam. Treba nacrtati cvetići. O, prelepo. Ja sam genijalna. A ovo ću staviti na krov. Neka svi znaju da je to moja kuća. Gotovo. Ej, Ruko, prestani da se treseš. Treba mi ravna linija. Gotovo. Završila sam. O, ove papuče mi također trebaju. Zalepit ću ih ovdje. A unutra ću staviti cveće. O, tačno. To mogu staviti na krov. Juj, kako boli. Bezobrazan čekić. Dakle, a sada mogu napraviti zidovi. Odlično. A ovdje će biti grožđe. Imat ću prelepu zelenu lozu. Ojoj, moje leđa. Da, treba stalno polivati cveće. To je baš pametno. O, pogledajte, već raste nešto. Divno. Hoću da u mom dvorištu bude što više cveća. O, da. Tako je. Umjesto saksija ću imati čizme, to je baš originalno. A ja ću svugdje zalepiti svoje slike. Ovdje će mi biti šminka. A pozadi će biti ogledalo. To je baš zgodno. Jao, kako sam lijepa. I naravno, moram imati bazen u dvorištu. Sipat ću vodu u njega i ovakve kuglice. Gotovo. Mogu sesti na ležaljku i popiti svoj omiljeni koktel. Lepota. Sad ću od ovoga isplesti nešto. Šta mislite, šta će to biti? Naravno, a moja ležaljka.
Stavit ću čebe na nju i sedet ću svako veče ovde. U stvari, što bih čekala veče? Gotovo, ali nešto nedostaje. Znam. Ova strašna ptica će čuvati moju kuću. A na prozor ću staviti daske. Ne želim da neke bake dolaze kod mene. Sljedeći prozor. Stvar. A zašto mi ne daješ da ga zatvorim? Šta si to doneo? Da, to je odlična ideja. Svaka čast, stvar. Od ovog ću isplesti paučinu. A na nju ću staviti slatke paukove. A sada treba malo srediti dvorište. Skoro sam završila. O da, to je moje omiljeno mesto. Groblje. Podiže mi raspoloženje. A na ogradu ću okačiti električnu žicu. To je magično. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi električna stolica. To veoma opušta. Stvar, pritisni. Jao, kako to radi? O, uključio se. Komšije, dođite ovamo da se slikamo. Nema šanse. S njom se sigurno neću slikati. Pa, hajde onda zajedno. Šta vam je? Mislim da je to odlična ideja. Pa dobro, onda ću zapaliti jedan selfie. Cool. Sad ću da vidim šta je ispalo. Jao, šta mi je sa licem? Pa dobro, gde da je okačim? Neka bude ovde. O, da, ja sam moderna baka. Ovde ću staviti tepih. A u ćošku će biti sto. Divno. Neka stoji peć ovde. Ja volim da kuvam. Trebaju mi svi kuhinski uređaji. I naravno, treba mi puno svetla. Okačit ću lampicu ovde. Ojoj, koliko prašine. Da, odlično radi. Ovde će biti police. O da, kako sam lepo sredila svoju sobu. Obavezno mi trebaju zavese. Tako je. Ostalo je staviti kamin. O, kako toplo. Svaka mi čast. Obožavam svoju sobu. O, kako je lepo ovde. Nisam ništa gora. I ja ću srediti svoju sobu. Ovde će biti beli tepih. A ovde? Tačno, okačit ću ogledalo. Obožavam da se gledam u njih. Baš sam lepa. Ovde će biti moj kofer sa šminkom. Ovo mi ne treba. Ostaće samo lampica. Radi. A ovde ću okačiti svoje stvari. Imam puno lepe odeće. A na ovom zidu ću nalepiti nalepnice. Preslatko. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi moj plišani meda. O, kako je mekan. Tačno, vreme za slikanje. Pogledajte kakvog medu imam. A sada pogledajte moju odeću. Da, ovakvu lepu sobu imam. Jel mi zavidite? Šta može biti lepše od paučine? Samo paukove. O da, to izgleda prelepo. Stvar, donesi mi tepih. Zdravo, kostore. Trebat ćeš mi, ali ne ceo. Nekoliko laganih pokreta i moj sto je spreman. Magična knjiga, svećice i lampica. A ovo su moji omiljeni slatkiši.
Želim da uvek budu pored mene. A ovdje će biti mjesto za kuvanje. A gdje ovo da okačim? Znam. Neka ga svi vide. Kako sam spretna. Odlično. Mogu okačiti. Jao, baš mi se sviđa moja soba. Šta je bilo stvar? Hoćeš da imaš svoju sobu? Jao. Dobro stvar. Nagovorio si me. Spremna sam da ispunim tvoju želju. Ovdje će biti tvoje spavaće mjesto. A tu će biti tvoja garderoba. Imaćeš čak i scenu za nastupe. Hoćeš probati neko delo? Brutalno. Nežno. A u ovome možeš ići kod bake. Strašno. Dobra stvar. Imam nešto bolje za tebe. Pogledaj. To je rukavica Ironmana. Zar to nije cool? Šta još da dodam? Znam! Joj, kako sam pametna! Ovdje će biti tepih. I puno belih cvetića. Tu će biti mali krevetić. U ćošku će biti meda. A tu će biti umivaonik. I mala stolica. Ćao, moja Barbie. Ti ćeš živjeti ovdje. Jesi zadovoljna? Vidim da jesi. Jao, vreme je da i ja sredim mjesto za svog kućnog ljubimca. Tu će spavati. O, da. Ovdje ću sipati vodu. A ovdje hranu. Duša moja, ovo je tvoja nova soba. Uživaj. Jao, vidim da si gladna, a maca moja mala, jedi. Jao, za malo da zaboravim. Ja. Maca voli da šeta po krovu. Vidim da si oduševljena i ja isto. Eto, moja slatka pita je spremna. Idem da počastim komšije. Poslužite se. Dobro, hvala, probat ću. Hvala puno. Merci. Ko je to? To je onaj tip što nas je prevario. A, evo ga. Hvatajte ga, devojke. Sad ćemo ga prebiti. Možemo ga zakopati u mom dvorištu.